Lično mislim da je 2007. Prvi put motoklub Anđeli došao u školu mladost da uveliča radosti, veselje, osmijehe ovoj deci ovde. Pre svega, nama je ispunjeno srce. Mi smo, tako reći, ovde tu zbog ove dece da im uveličamo ne samo novu godinu, nego i celu godinu do sledeće, dok se ne budemo videli. Ne da su presrećni, nego evo, ne možemo da postignemo. Čak su tu i neka deca koja se vraćaju opet da se popnu na motor i da napravi još neki krug. Međutim, mi smo ove godine napravili još, hajde da kažem, jedan izuzetak pored ove škole gde smo sada došli. Mi ćemo na Crvenom trgu biti malo kasnije, tako da ćemo isto deci u prolazu deliti neke slatkiše, paketiće, tako da će isto tamo moći u centru na Crvenom trgu da se druži sa nama.